Veliki pozdrav svima, ja sam Aša i dobrodošli na moj kanal. Tema današnjeg videa bit će jedan od mojih omiljenih celebrity parfema i u pitanju je Cloud od Ariane Grande. Ono što je interesantno jeste da za ovaj parfem kažu da je kopija Niche Parfema Baccarat Rouge, tako da ćemo razgovarati i o tome da li je zaista kopija ili možda samo liči na njega, tako da ostanite sa mnom do kraja videa. Što se tiče pakovanja samog parfema, zapravo ćemo govoriti o mililitražama. Prvo, ima nekoliko mililitraža. Ovo je neka srednja mililitraža, ali da vas ne slažem, ostavit ću link u opisu videa tako da možete da pogledate. Što se same bočice tiče, dakle ovaj oblak nažalost nije deo bočice, na moju veliku žalost, nego je samo držač za samu bočicu parfema. A sama bočica je okrugla, staklena, plastičan čep u obliku oblaka i ono što se meni dopada jeste zatvaranje, koje je veoma čvrsto, prosto čujete kada klikne i ne postoji nikakva šansa da se otvori u torbi, što je fenomenalno, i sprejer koji je izuzetno jak, tako da možete da ga slobodno nanosite sa daljinom. Što se tiče mirisa samog parfema, on je cvetni, voćni, gurmanski parfem. Pre svega ima slatke note, ima kokos, vanilu. Mogu da kažem da su to glavni akordi parfema i da je sintetički, što uopšte nije toliko loše, pre svega zbog njegovog cenovnog ranga. Sasvim je ok, a i druga stvar, nosiv je, prosto je lak. Miriše kao druga koža, nije težak za nošenje kome se dopadne. U gornjim notama imamo lavandu, krušku i bergamot. Što se tiče gornjih nota, dakle to jesu citrusi koji su utopljeni sa tom cvetnom notom lavande, ali sam bergamot jeste citrus, ali koji ima onako slatkasti završetak. U srednjim notama imamo fantastične note, to su gurmanske note, šlag, praline, kokos i vanila. Dakle, kokos koji je topao, šlag koji je topao, vanila koja je topla, praline koje su čokoladne i na kraju u donjim notama imamo mošus, imamo drvene note. I zapravo ta baza parfema, ceo parfem vuče u tom smjeru da ne bude previše sladak, da ne bude iritantno sladak, ali definitivno jeste sladak. I sada kada ga uporedim sa Baccaratom, koji imam nažalost samo na bloteru, ali sveže donešen, mogu da kažem da ova dva parfema idu u dva različita smjera. Drugačiji smjerovi parfema, ovaj je mnogo sladak i što se akorada tiče, ako je ovaj previše sladak, najviše sladak, recimo da je Baccarat najmanje sladak, dakle ima amber, ima vrela začine i to se prosto osjeti kada parfum odstoji. Tako da ne mogu da kažem da je potpuna kopija, ali mogu da kažem da je inspirisan sa Baccaratom i ukoliko tražite parfem koji je inspirisan nekim dobrim parfemom, možete da se odlučite za ovaj, dakle nije apsolutna kopija, nego je prosto sama inspiracija za nastanak parfema bio Baccarat Rouge. Baccarat Rouge je izašao 2015. godine na tržište, ovo je 2018. tako da apsolutno ima logike. Ono što moram da naglasim jeste da je Baccarat zapravo unisex parfem. Cloud je deklarisan kao ženski parfem, međutim koriste ga i mnogi muškarci. Konkretno za Baccarat mogu da kažem da možda i mogu da ga nose muškarci, ali za Cloud ne definitivno. To je ženski, seksi, gurmanski parfem, zaista fantastičan, zavodljiv, topao. Ono što nikako ne smete da uradite jeste da ga uzimate na slepo, zato što postoje dve varijante. Ili vam se dopada, ili vam se ne dopada. Treće ne postoji. Mnogi ljudi koji su u svetu parfema, kada su osjetili ovaj parfem, rekli su da, to je Baccarat, fantastičan parfem, zimski, gurmanski, seksi, topao parfem. Međutim, drug, koji se ne bavi parfemima zapravo, kada sam testirala parfem na samom početku, rekao je, jao koliko je jeziv, koliko je odvratan. Dakle, bukvalno dva potpuno oprečna mišljenja. Dakle, ljudi koji su pomirisali na hiljade parfema i dakle neko ko se ne bavi parfemima, znači bila su dva potpuno oprečna mišljenja. Tako da probajte pre nego što ga kupite.
ako vam se dopadne bakarat, dopašće vam se i Cloud. Radi se o tome da je Cloud samo dosta slađi, tako da ako volite slatke parfeme, definitivno možete da se odlučite za njega. Učinit će vam se pri samom otvaranju da jeste kopija bakarata, ali nije. U svojoj suštini vremenom, kada odstoji na koži, kada odstoji na bloteru, prosto vidite da su u stvari dva parfema u dva različita smjera. Tako prosto idu. Pišite u komentarima da li vam se dopada ovaj parfem, da li ste ga probale, da li ga imate u kolekciji, da li ga ima neko vama blizak, potpuno nebitno, i kakva su mišljenja drugih i kakva su vaša iskustva generalno sa ovim parfemom, ili ako imate bakarat i imali ste mogućnost da uporedite Cloud i bakarat, da vidimo prosto vaše mišljenje i šta vi zapravo mislite o tome. I to bi bilo sve od mene za danas. Ukoliko vam se dopao video, like, share, subscribe. Tako da vidimo se u narednom klipu. Ćao!